Molim? Sećaš kako nam je bilo kad smo krenuli u školu? Ja, pa ti nisi znala ni kako treba da se javiš učiteljici. Ej, što to pričaš? Nemoj to da pričaš. Pazi da ti kažem, ja se ne sećam. Ne sećam. Ne sećaš se? Ne. O, ja se sećam. Pa da, samo kad se ti sećaš. Sad, aha. Jako si glupa. Glupava. Znaš šta? Šta? Nisam glupava. Jesi. Nisam glupava. Jesi glupava. Da Nisam. znaš da jesi. Nisam. Jesi. Ne znaš lepo ni da se javiš. Znam da se javim. U stvari, znaš šta? Otkud ja da znam kako da se javim učiteljici? Pa nisam ja seznalica. Da si slušala mamu i tatu pre nego što si krenula u školu, onda bi znala kako treba da se javiš učiteljici. Znaš, a ovako si ostala glupava. Nisam glupava. Jesi. Nisam glupava. Jesi, glupava si. Da ti kažem, ja Šta? sam se javila lepo. Nisam rekla ej, Aha. nego sam se javila onako kako si me ti, Bonika, učio. Rekla sam lepo, ćao. Joj, Toni. Molim? Pa, to se meni javljaš sa ćao. Ili našim roditeljima, ili prijateljima, Da. ili vršnjacima, našim mladim rođacima. Da. Ali učiteljici se javljamo sa dobro jutro, dobar dan ili dobro veče. Vidiš, sad si ti ispao glup. Ja? Da, Ja? ti si ispao glup. Ja sam ispala. Zašto sam ja glup? Zato što ti ne možeš da se odlučiš koji od 3 pozdrava treba koristiti. I zato ja idem da se igram. Neću da trošim vreme ovde sa tobom. To je sve zanimljivije od tebe. Joj, pa Tonika! Ma vraća se, Tonika! Joj, ova Tonika je ponekad stvarno težak slučaj. Idem da je pronađem i da je objasnim zašto učiteljici treba reći dobro jutro, dobar dan ili dobro veče. Idem. Ajde, ćao. No? Eto, lepo ti ja kažem, a ti kažeš ne sećaš se. Da ti kažem, Kaži. nemoj ni da me podsjećaš, molim te. Ni da me podsjećaš. Ajde, idemo.